novčanika. A gde ti je bio novčanik? Tu u džep. Narode, ako je neko slučajno uzeo čiči novčanik, neka ga vrati da ne pravimo gužvu. Zaustavite autobus i sve nas pretresite. Nemoj da puštaš nikog napolje dok se ne vrate pare. Da, ima da staje i da pretrese pošteni svet. Kad se zna ko ovde voli da krade. Vraćaj pare! Thank you.
Moto klub Smak. To je to. Ambasadori dobre volje. Sve sam to. Ajde, vatica, da se i oni postavljaju. Ajde, ajde.